Poštovani predstavnici medija, dozvolite da vas sve najpre pozdravim u ime poslaničke grupe Srpskog pokreta Dveri i da vam ukažem na nekoliko ključnih amandmanskih intervencija koje smo predložili da bismo ispravili postojeći predlog zakona o ministarstvima koji je došao od strane vladajuće koalicije. Vi ste upravo pre nekoliko minuta bili svedoci shvatanja demokratije od strane vladajuće stranke i potpredsednika Narodne skupštine Veroljuba Arsića. Kada sam počeo da govorim zašto sam protiv Ministarstva za evropske integracije, nekoliko puta mi je isključio mikrofon, u više navrata me sprečio da govorim, želeći da zapravo ukaže na svoje potpuno drugačije mišljenje, koje nema pravo da izlaže sa mesta predsednika Narodne skupštine, već mora da siđe među poslanike i da onda sa mnom polemiše ako mu je do polemike. Sa druge strane, dobio sam i dve opomene zbog sopstvenog mišljenja, što je povratak verbalnog delikta u Narodnu skupštinu Republike Srbije. Dakle, u buduće, evo ja sam prvi na kome se proba jedna nova metodologija, u buduće će, dakle, narodni poslanici opozicije biti kažnjavani zato što imaju slobodno mišljenje, zato što imaju sopstveno mišljenje. Ja se izvinjavam kolegama iz vladajuće koalicije, ali ja imam svoje mišljenje. Ja neću da mislim glavom ni Aleksandra Vučića, ni briselskih komesara iz Evropske unije. Ja hoću da mislim svojom glavom. Rekao sam i ponovit ću ovde na konferenciji za medije zašto su Dveri protiv Ministarstva za evropske integracije. Posle 17 godina puta Srbije u Evropsku uniju, nema više nikakvog smisla da idemo tim putem, jer nismo napravili ni najmanji iskorak na putu Srbije u Evropsku uniju. Svi evropski zvaničnici nas uveravaju da nema daljeg proširenja Evropske unije, najmanje do 2020. godine, dakle neće biti članstva Srbije u Evropskoj uniji i ne vidim nikakav smisao da se formira Ministarstvo za evropske integracije. Ja sam u svom govoru, zbog koga sam drastično prekinut, zbog koga su mi izrečene dve opomene, podsjetio javnost na jednostavnu činjenicu zbog čega zapravo vladajuća koalicija uvodi Ministarstvo za evropske integracije. Zato što imaju dug prema briselskim komesarima koji su ih doveli na vlast pre 5 godina, kada su čestitali pobedu Tomislavu Nikoliću u drugom krugu predsjedničkih izbora 3 sata pre zatvaranja birališta. Srpska napredna stranka ne može da vraća svoje dugove onima koji su ih doveli na vlast iz budžeta države Srbije. Ne može da se formira Ministarstvo za evropske integracije da bi se vraćali dugovi onima koji su ih doveli na vlast. Neka oni svoje dugove vraćaju i plaćaju iz svoga partijskog džepa. Neka gospodin Vladimir Đukanović, kada recimo moleriše u državnoj lutriji, kada u slobodno vreme u toku noći posećuje državne institucije i zarađuje mimo svoje plate narodnog poslanika, izdvoji za budžet od koga će da vrate dug briselskoj birokratiji koja ih je dovela na vlast. Nedopustivo je da taj dug vraćaju iz budžeta države Srbije formiranjem nekakvog ministarstva za evropske integracije u trenutku kada se Evropska unija raspada, kada je Velika Britanija, jedna od najvažnijih članica, napustila Evropsku uniju, kada brojni drugi evropski narodi razmišljaju o napuštanju Evropske unije i nisu zadovoljni briselskim centralnim komitetom koji nam svima određuje kako ćemo mi živeti u Evropi. Ozbiljni evropski narodi danas ne žele da slušaju briselski centralni komitet. To žele u Srbiji još samo naprednjaci. I meni je danas bilo zadovoljstvo gledati bivše radikale, a sadašnje naprednake, kako prednjače u evrofanatizmu i kako su veći zagovornici ulaska Srbije u Evropsku uniju čak i od Demokratske stranke i LDP-a. Ja razumem krizu identiteta Čedomira Jovanovića, koji jednostavno nema više politiku jer mu je politiku uzeo Aleksandar Vučić, ali neće da ga uzme i u vladu Srbije, za što ga Čedomir Jovanović grozničavo moli. Danas su naprednjaci veći evrofanatici nego čak i Demokratska stranka i LDP. I ono što danas posebno želim da naglasim u skladu sa jednim intervjuom Dragana Šutanovca, predsednika Demokratske stranke koji se danas pojavio u dnevnim novinama, jeste da očito Demokratska stranka na čelu, nažalost, po opoziciju u Srbiji i članove Demokratske stranke, ima Vučićevog čoveka. Očito je da je Dragan Šutanovac ucenjen brojnim aferama iz prošlosti, neko ko je na funkciji predsednika Demokratske stranke, da bi zapravo sve vreme radio za vlast i za Aleksandra Vučića.
Očito je Dragan Šutanovac onaj koji će biti potreban Vučiću da zajedno sa njim otvori dijalog o promeni Ustava, da zajedno sa njim izbacuje Kosovo i Metohiju iz preambule Ustava i da zajedno sa Draganom Šutanovcem Aleksandar Vučić povede Srbiju u NATO nakon Crne Gore i Makedonije. I to je očito uloga Dragana Šutanovca na čelu Demokratske stranke i sve maske kojima on pokušava sebe da predstavi kao opozicionara jednostavno padaju kada vidite koliko svakodnevno više radi na razjedinjavanju opozicije i napadanju drugih u opoziciji nego što se bavi aktuelnom vlašću. I to jeste suština onoga što mi danas ovde želimo da promenimo amandmanima. Ova vlast ne brine o onome o čemu bi trebalo da brine. Nema ministarstva za brigu o porodici, nema ministarstva koje se bavi tradicionalnim verskim zajednicama, nema ministarstva koje brine o Kosovu i Metohiji, nema ministarstva koje brine o Srbima koji žive van Srbije u regionu i u rasejanju. Umesto toga uvodi se ministarstvo za evropske integracije i od vlade Republike Srbije pravi servis Evropske unije. I to će vam biti vlada Ane Brnabić, četvrta vlada Aleksandra Vučića. Najobičniji slugeranski servis Evropske unije u Beogradu. Kolonijalna uprava koja u Beogradu radi za interese briselskih komesara. I to je istina o Ministarstvu za evropske integracije. Umesto toga, mi smo setom amandmana ukazali na ono što su prave potrebe građana Srbije. Građanima Srbije Evropska unija nije potrebna, oni već 17 godina slušaju tu praznu priču o ulasku Srbije u Evropsku uniju i zamislite da nam danas nekadašnji radikali koji su bili najveći zagovornici protivljenja, dakle, ulaska Srbije u Evropsku uniju, ubeđuju u lepote Evropske unije. Pa to prosto vređa inteligenciju, to nema nikakvog smisla, to je tragikomično. Mnogo je važnije da vidimo kako žive Srbi na Kosovu i Metohiji i da jedno ministarstvo o tome brine. Mnogo je važnije da vidimo šta su sve problemi s kojim se suočavaju tradicionalne verske zajednice i da to rešava posebno ministarstvo. Mnogo je važnije jer trećina našeg stanovništva, naših sunarodnika živi van granica Srbije da posebno ministarstvo brine o Srbima u regionu i rasejanju. Mi smo ponudili alternativno rešenje za ovo pogrešno ministarstvo za evropske integracije, a to je ministarstvo za evropske dezintegracije i Evropu posle Evropske unije. To vam je danas aktuelno u Evropi. Finansijska i bezbednosna kriza Evropske unije, raspad Evropske unije i jedna nova konfiguracija Evrope posle raspada Evropske unije. To je danas ono o čemu razmišljaju svi ozbiljni evropski političari. To je ona politika evroskepticizma koja osvaja 20 do 50% glasova širom evropskih zemalja. Dakle, to je aktuelna politika. Politika naprednjaka, Demokratske stranke i LDP-a, koji nemaju nikakvu razliku između njihovih politika eurofanatizma, danas više nije aktuelna u Evropi. Pa niko više u Evropi nije eurofanatik, ostali su još samo Aleksandar Vučić, Čedomir Jovanović i Dragan Šutanovac. Umesto toga, ministarstvo za brigu o porodici, ministarstvo za porodicu i populacionu politiku, to je najvažnije ministarstvo koje treba uvesti u vladi Republike Srbije. Da počnemo da rešavamo pitanja koje imaju prorodice u Srbiji, da počnemo da rešavamo problem bele kuge, da nam se ne dozvoli situacija da u ovoj 2017. godini vlada Republike Srbije izdvojila 1 milion evra, 1 milion evra za borbu protiv bele kuge, a fontana na Slaviji košta 2 miliona evra. Fontana na Slaviji je duplo skuplja nego kompletan budžet za borbu protiv bele kuge koji izdvaja vlada Republike Srbije na čelu sa Aleksandru Vučićem, koji je još uvek, naravno, na čelu te vlade i bit će i pod mandatom formalno predsednika vlade Ane Brnabić. Dakle, to je slika njihove borbe protiv bele kuge. A šta ćemo sa porodicama koje izbacuju iz porodičnog doma, ne mogu da plaćaju svoje komunalne usluge i vraćaju bankarske kredite? Šta ćemo sa porodicama kojima isključuju struju u 21. veku, a ljudi su nezaposleni i imaju porodice kojima ni jedan član nije zaposlen? Šta ćemo sa podrškom samohranim majkama i samohranim očevima? Šta ćemo sa pomoću za svako novorođeno dete i za porodice sa više dece, što bi zapravo trebalo da bude prava politika borbe protiv bele kuge? Ko će time da se bavi? Slavica Đukić Dejanović, koja za godinu dana kao ministar bez portfelja za demografiju i populacionu politiku nije uradila ništa i ne može da podnese svoj izveštaj jer ne zna šta da napiše kada godinu dana nije radila ništa. Kada se Demografski savet na čelu sa predsednikom Aleksandrom Vučićem
nije ni sastao za godinu dana. Da li je moguće da godinu dana nema vremena Aleksandar Vučić da zakaže sednicu demografskog saveta, a borba protiv bele kuge je najvažniji prioritet ove države? 40.000 građana Srbije više umre nego što se rodi na godišnjem nivou. Aleksandar Vučić nema vremena za to. Ali ima vremena da se bavi reality showima, da pravi privatne žurke o narodnom i državnom trošku i nije imalo razloga da to pravi u Palati Srbije, to može svako večer da se uključi u Parove ili u Farmu i imaće istu vrstu reality showa koji je on pokušao da napravi o narodnom i državnom trošku u Palati Srbije. Neka ne sramoti Srbiju i Palatu Srbije. Ako hoće da bude deo realitija, neka ode u Parove i u Farm. I to je zapravo poenta svih amandmanskih intervencija koje je Srpski pokret Dveri danas dao, ali kao što vidite, vraća se na velika vrata verbalni delikt i opomena za svako drugačije mišljenje. Očito je cilj da ja lično i svako drugi ko smeta ovoj vlasti, sa čim argumentima ne mogu da polemišu, bude isključen sa sednica Narodne skupštine Republike Srbije i da oni onda mogu da vode onaj monolog na koji su navikli na svojim partijskim sastancima, jer oni još uvek ne mogu da shvate da je Narodna skupština mesto javne rasprave između različitih političkih opcija i da ne možemo svi kao oni da mislimo glavom Aleksandra Vučića, da nismo svi kao oni poklonici gospodara Vučića, da imamo sobstveno mišljenje i da niko ne može da nam deli opomene zato što imamo sobstveno mišljenje. I to je nešto na čemu ćemo insistirati u nastupajućem periodu, da vidimo da li ulazimo u totalnu diktaturu i da li zapravo će Narodna skupština i formalno biti ukinuta, a sa sednica Narodne skupštine izbačeni biti svi oni koji drugačije misle od aktuelne vlasti. Samo zato što sam im rekao da su dužni Evropskoj uniji, što ih je Evropska unija dovela na vlast pre 5 godina, što im je čestitala pobedu u predsjedničkim izborima u drugom krugu 3 sata pre zatvaranja birališta, dobio sam 2 opomene od predsjedavajućeg Veroljuba Arsića i evo očekujem u toku dana, apelovao sam kroz povredu poslovnika na predsjednika Narodne skupštine Maju Gojković da ispravi ovaj skandal zbog verbalnog delikta i da povuče te 2 opomene i da vrati raspravu u Narodnoj skupštini u normalne okvire. Ne može niko prekidati šefa poslaničke grupe opozicije kada govori. Ne može mu govoriti šta on treba da govori, a šta on ne može da govori. Ne može mu deliti opomene zato što šef poslaničke grupe opozicije ima svoje mišljenje. Ja sam više navrata zamolio Maju Gojković i druge predsedavajuće da mi pripreme moj govor, da bi ja govorio ono što oni misle da ja treba da govorim, jer ja ovako zaista ne mogu da funkcionišem. Ja govorim ono što ja mislim da treba da govorim, ono što je stav Dveri, ono što je stav opozicije. I ne mogu da govorim ono što se sviđa naprednjacima. Moja je obaveza da govorim protiv ove vlasti, a ne da govorim kao klimoglavac Aleksandra Vučića ili bilo koga drugog koji me je doveo na neku poziciju da uopšte budem narodni poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Zato je veoma važno, poštovani predstavnici medija i kompletna javnost, da do kraja proprati šta se dešava u Narodnoj skupštini Republike Srbije i da li je ovo priprema da se ukine svaka rasprava za izbor Ane Brnabić na mesto predsednika Vlade Republike Srbije, koja naravno počinje na Vidovdan, kao što sam i to i najavio, jer je to vrhunac poniženja građana Srbije, srpskog naroda, Srbije u celini, da na najveći srpski praznik Vidovdan mi počnemo da raspravljamo zapravo o tom izuzetnom dometu Srpske napredne stranke, da budemo prva zemlja u jugoistočnoj Evropi koja će imati gej premijera. Ako je to najveći vidovdanski domet Srpske napredne stranke, onda je to zaista nešto što samo njima može da služi na čast. I ja mogu da razumem njihovu ogromnu nervozu koja se ovih dana pojavljuje u klupama Narodne skupštine, jer vide da njihovi birači nisu za to. Oni sad ne znaju kako da objasne biračima Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije, jer niko od njih nije glasao za Anu Brnabić da ona bude premijer. Sad je muka živa objasniti i svaki dan moraju da izlaze i da podržavaju odluku Aleksandra Vučića da Ana Brnabić bude mandatar, a dobro znaju da je većina birača Srpske napredne stranke protiv toga.
Poniženi su i kao stranka jer nemaju svog mandatara iz redova svoje stranke. Ponižen je i SPS kome je obećavano da će Ivica Dačić biti mandatar. Poniženi su svi koji su glasali za Vučića, ali nisu glasali da umesto jedne imamo dve gej parade godišnje i da imamo prvu gej premijerku u jugoistočnoj Evropi i na Balkanu. Dakle, to je razlog, pravi razlog nervoze predsedavajućeg Veroljuba Arsića, jer kako dočekati Vidovdan sa izborom prve gej premijerke u jugoistočnoj Evropi? Kako to objasniti svojim biračima? I pošto ne mogu to da objasne svojim biračima, onda hajdete da ugušimo glas opozicije i da šefu parlamentarne opozicije izreknemo dve opomene zato što ima svoje mišljenje, koje se razlikuje od mišljenja vlasti. Tu smo da vidimo da li će Maja Gojković povući ove dve opomene koje su besmislene i kako će se dalje odvijati ova skupštinska sednica, kao i naravno izbor vlade u sredu i četvrtak, ali verujte da smo apsolutno spremni da se suprotstavimo diktaturi ove vlasti. Izvolite ako ima vaših pitanja. Ako ne, hvala vam na pažnji.